Dragi moji, danas smo u Bakadudinoj kuhinji. Danas ćemo da pravimo slano ili slatke mali kolačiće posne. Dođe 14 ovih šoljica brašna. Brašno sam prosejala, verujte da je tačno izašlo kilogram brašna. U to ću da dodam jedan ceo prašak za pecivo i dobro ću da izmešam. Izmešat ću dobro taj prašak za pecivo. Zatim ću da dodam pivo. Samo da li mogu da dobro otvorim. Evo. Sad idemo na pivo. 5, da sam pijana znala bi. 5 čaša piva. Jedno. Tri. 4. Evo ga. 5 čaša piva, to je ova jedna limenka. 5 šoljica piva. Sad ćemo i to da pokušamo da izmešamo. Polako, sve sa strpljenjem. Dodat ćemo 4 šoljice ulja. Nikada nisam stavljala maslinovo, ne poručujem, ali... Kad svako u srcu ljubav ima, 4 šoljice ulja. I sada ćemo to sve da izmešamo. I kad izmešamo, ostavit ćemo da nam to odstoji jedno 15 minuta. I posle možete da filujete sa slanim, sa slatkim, kako želite. Eto. Rukom ću ja to polako, da se ne žurimo. Mnogo su simpatični ovi posni kolačići. Možete, kažem, da filujete sa posnim i sa mrsnim stvarima, ali kad je post, onda pravimo samo posno. Znači pekmez, ide od šljiva, kajsija, šta imate. Može posna, ona nije to Nutella, nego ona orada posna, čokolade, šta hoćete. Da, fino izdašno testo, pravo da vam kažem. Ima mnogo. Evo, to je to. Već je kompaktno, vidite kako to izgleda fino. Vidite kako to lepo izgleda. Sad ću to da poklopim i da se odmori jedno 15 minuta i posle toga pravimo kolačiće. Pošto ja meljem šećer, sad sam stavila i vanil šećer ovde. To sve sameljem. Šećer pripremamo da bi mogli posle da uvaljamo. Evo medeni moji, testo već sam stavila bila jednu turu. Ovako ćemo da napravimo kuglicu i samo ćemo ovako malo da rasprostrimo, da stavimo malo pekmeza
Toliko imam puno pekmeza i nismo mogli da nađemo od šipka, zato što sam ispoklanjala isto puno. I stavit ću jedan ovako oraščić i sad ću to da zatvorim u ružicu ovako. Evo, to ću ovako sada da zatvorim. I to je to, ide na pečenje, eto tako. I sad sledeću isto, ovako uzmem, napravim, evo ispritiskam, stavim malo pekmeza, stavim jednu polovinu oraščića i zatvorim. I to ide tako da se slaže na pečenje. Vidite kako su slatke male. To je to. Ovo je prva tura i sad malo su krupnije, ali evo prah šećer, to ćemo da umotamo u prah šećer i da ih ređamo. Vidite kako su slatke. Ove su samo sa pekmezom, ova druga tura nam je sa džemom od šipaka i sa orasima. Eto tako. Idemo dalje, vidite kako su slatke. Evo ovo ide pekmez i suvo grožđe. Mala ružičica. Evo kako se to fino razvuče, stavimo ovako, hop, skupimo u ružicu, evo vidite, paketić, eto, paketić smo skupili. Sve su sa pekmezom, ovde smo dodali suvo grožđe, ovde je punjeno sa orasima i pekmezom i ove su samo od pekmeza. Sve najbolje, zapratite Baka Dudinu kuhinju, ljubim vas.